Ovaj problem sakupljanja sporednih životinskih proizvoda postoji naravno rešenje za njega. To rešenje je sastavni deo i zakonske regulative naše domaće i evropske regulative Evropske unije. Znači, takva rešenja postoje u državama članicama Evropske unije, a mi kao država kandidat morat ćemo pre ili kasnije ne samo našu pravnu regulativu, nego i praksu da usaglasimo sa regulativom i praksom u Evropskoj uniji, uključujući i upravljanje sporednim životinskim proizvodima. Tako da ćemo mi, ako želimo da budemo članica, morati da u praksi sprovodimo sve ono što se u državama Evropske unije sprovodi, a to znači i upravljanje sporednim životinskim proizvodima na način kako je to propisano. Jedan od načina koji je prihvaćen u državi Srbiji da je to put kojim treba da se ide, jeste izgradnja međuobjekata kojih bi trebalo u Srbiji da bude negde oko 15 do 18, u kojima bi se na regionalnom nivou sakupljale uginule životinje, otpaci od klanja i druge vrste sporednih životinskih proizvoda. Tu bi se u tom međuobjektu otpad čuvao rasklađen, dok se ne nakupi ekonomski isplativa količina da se on otpremi u kafileriju na preradu. Dakle, da bi se pokrila cela teritorija Srbije, potrebno je negde oko 15 do 18 ovih međuobjekata. Zakonska regulativa postoji, to već godinama, čak iz 89. godine postoje neki pravilnici koji, jedan pravilnik u stvari koji propisuje nešto slično, a mi smo došli u situaciju da 2021. godine u celoj Srbiji imamo dva međuobjekta koji rade i jedan koji je izgrađen, a još uvek ne radi. Pirotski okrug? Mi smo videli da tu postoji prostor za delovanje i mi smo lokalnim samoupravama ponudili izradu projektne dokumentacije, studije izvodljivosti svih projektnih, cele projektne dokumentacije do građevinske dozvole za izgradnju ovih međuobjekata. I u sedam regiona Srbije mi smo uradili tu dokumentaciju. Jedan od tih regiona je i Pirotski okrug. Znači, pre 5 godina sredstvima ambasade Norveške urađen je taj projekat, urađena je dokumentacija za izgradnju međuobjekta za sakupljanje sporednih životinskih proizvoda i ideja je bila da sa tom dokumentacijom opština Dimitrovgrad ili grad Pirot, svejedno, ili zajedno konkurišu u fondovima Europske unije za izgradnju ovoga objekta. Vi ste im projekat dali, jel tako? Oni imaju projekat. Tako je, tako. Oni projekat imaju već nešto više od 4 godine. I na njima je samo odluka da li će sa tim projektom konkurisati u programima Europske unije ili neće, ili će odabrati nešto drugo. Za sada nisu konkurisali, dakle, postoji Pirotski okrug, jedan od retkih koji ima tu dokumentaciju. Veliki broj okruga u Srbiji nema ništa, znači vi imate dokumentaciju i vi možete vrlo lako i brzo da ovaj problem rešite tako što ćete da konkurišete za sredstva i da se ovaj međuobjekat izgradi. Ono što jeste problem u Srbiji jeste da jedan ovakav međuobjekat po našoj analizi, u zavisnosti od toga šta sve je potrebno da sadrži od opreme, košta između 250 i 350 hiljada evra. To nije to nije velika para, ali je potpuno jasno da politički donosioci odluka svuda u Srbiji, pa i kod vas, imaju neke druge prioritete ili druge probleme koji su im sada trenutno važniji ili aktuelniji. Tako da mora i javnost malo da pritisne donosioce odluka da se ovaj problem konačno stavi u neki prioritet, u neki fokus, da jednom i ovo dođe na red za rešavanje.